Dobar dan i pozdrav svima. Dobrodošli u Male tajne mrežnog marketinga u epizodu broj 3 i u njoj ćemo govoriti o ciljevima. A ciljeve ćemo napisati na papiru sa slikama i da to nam stoji kao tabla negde gde najviše provodimo vremena. Sa ciljem pred očima, jer i najsporiji će stići na cilj u odnosu na one druge kojih i nemaju. Kako ćemo to uraditi? Tako što je najvažniji faktor uspeha je u stvari naša želja za uspehom, napravit ćemo, možemo iz novina, nekih fotografija, da napravimo našu tablu sa našim slikama i gde će to stvarno da stoji na mesto gde najviše provodimo vremena. I ne da su čuveni, kažu neki čuveni sportisti, da to nisu radili, jer su to oni već imali usađeno i u svojoj glavi šta će biti, ali i postati, nego što smo mi okruženi sa jako mnogo dnevnih nekih problema koje nam odvlače u stvari fokus od tog našeg cilja, i onda ako ih ne vidimo, ne podsjeća nas na njih to, ako pogledamo, jel? Na tu našu tablu, nema ko da nas na to podsjeti i polako to pada u zaborav, a naravno to ne želimo, jel? Tako da ćemo mi tu tablu ipak negde staviti gde najviše provodimo vremena i čim oči otvorimo da se podsjetimo šta smo mi to poželjeli, i naravno jako je važno da imamo neki rok i datum kada. Naravno da sami ciljevi ne znači ništa, nego mora se napraviti plan, koraci ka njihovom dostignuću, a o tome ćemo u nastavcima i u narednim videima. Da još napomenem, u nekim knjigama je pisalo da te ciljeve biste trebali negde staviti na vidno javno mesto i o njima pričati, i da, naravno tu grešku sam napravio i ja, da ako mi o njima govorimo, da će nas jednog dana biti sramota ako to do njih nismo došli ili ne uspevamo, pa zbog da se toga ne bi desilo, da nas ne bude sramota, a pričali smo, da nas to ipak natera da radimo na njima i da dođemo do toga. I međutim, drugi kada vide tu na te naše ciljeve, našu mapu, oni ne razumeju šta mi to radimo i šta će nama na taj način, zašto bi njih gledali. Tako da pronađete neki svoj lični kutak gde to oni vaši najbliži te ciljeve ne vide i ne zna za njih. Do sledećeg videa broj 4, veliki pozdrav od Miroslava, čao!